Milojevića. Ono što je takođe veoma bitno, niko od igrača se nije povredio na ovoj utakmici i Stanojević će moći protiv Anderlekta da računa na najjači tim. Prvi minut utakmice, Stevanović do Klea, Partizan je poveo sa 1:0. Posle tog gola, sve do 80. minuta, videli smo seriju promašaja fudbalera Partizana. Bilo je tu sigurno 8 ili 9 veoma dobrih šansi i onih 100%-nih. Međutim, promašivali su Tomić, Kleo, Ilijev, Ilić. Jedan od pokušaja vrlo dobrih Smiljanića u drugom poluvremenu. Ovo je trenutak kada je Janković pogodio prečku. Međutim, u 80. minutu ipak Partizan stiže do pobede i do drugog gola. Bio pre toga pokušaj Davidova, odlična intervencija Poleksića. A zatim akcija u kojoj je Petrović pokazao zašto je reprezentativa Srbije. Pogledajte u fintu i laku realizaciju za 2:0. Mučili su se fudbaleri Partizana do tog drugog gola, a on je na svojoj vrednosti dobio tek u 90. minutu, kada su fudbaleri Inđije posle jednog naizgled bezazlenog centar šuta Ljubinkovića stigli do prvog gola. Evo te akcije, 90. minut, Ljubinković je centrirao, lopta prevarila sve u kaznenom prostoru i nespremno Gradišu Ilića i Inđija je postigla svoj prvi gol u superligaškoj konkurenciji. U neku ruku Ljubinković je postigao istorijski gol za fudbalski klub.